Da, da, samo ostavi. Ove, pa... To što si mi pitao za kao najzanimljiviji deo. Išli smo jednom... Trenutno, ovde je subotom svira Nick Drag i Honky Tonk Clan. Taj Nick Drag je nao bio menadžer. Ali samo za tu jednu svirku išli smo za Nikšić. Prvo se zove, zvao baš Pastilja. Nas sedmoro je išlo. I krenuli smo vozom. On čovjek nije ni znao šta vodi sa sobom. Nema pojma, čuo je samo da su momci dobri. Da prave dobru atmosferu, ono. Mi tada nismo imali ni bupa, imali smo neke udarenke. On nije ni znao da ja sviram na češi. Toku tog putovanja, ajme mi kao da vežbamo malo neke stvari. I svi izvuku češljive i kreću na sve češlje. I vežbamo mi kao peo. On dolazi i ne može da veruje. On celo vreme putovanja, svoje vreme putovanja, on je proveo u restoranu. Nebude kako smo mi stigli u Nikšić. On je bio mortus pijen. On je svestio već na svirci, nije znao šta se dešava. Uglavnom, mi smo tamo napravili dva dana haos. Prvo večer smo, tamo je kao bio limit, do 12 sati svirke. Mi smo prvo večer svirali do pola jedan, a drugo večer smo svirali do pola tri, tako nešto. Mi su nam dali da izađe po skupu. Ali to je jedan od najinteresantnijih delova. I veoma loša organizacija, Nika Draga, ali to je sve prošlo kao naš... Avanturizam i vjeran. Da, kao neka dobra avantura. Da.